Malo pre sam rekao, konačno je stigao Centar For. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Ajde, predstavi se, ko si ti? Ja sam Uroš Tomović, dolazim iz Beograda. Imam 24 godine. Protih 6 meseci nastupao sam za fudbalski klub Bask. Gde sve igrao do sada? Prošao sam Partizanovu omladinsku školu i Radovac. Igrao sam na pozemici u Žarku, sad poslije 6 meseci u Basku, u Slovačkoj drugoj ligi. Svi te hvale, kažu da znaš da daješ golove. To smo čuli o tebi, a šta ste čuo o Radničku? Čuo sam da je klub domaćinski, da je sve organizovano kako treba, na višem nivou Crske lige i ovdje sam da pomognem klubu da ostvari svoje cilje. Prvi utisak? Prvi utisak je super. Hoće li biti golova? Hoće, ja se nadam. Neću da te pitam koliko, ali neka bude. Neka je sa srećom. Hvala.